Dakle, ovako stoje stvari kada su u pitanju, kada je u pitanju ova tema da se ja pitam. Ja na temu građanskog aktivizma i dometa građanskog aktivizma zaista nisam mogao da smislim i da nađem boljeg sagovornika od tebe, Dragana. Oh, ma da vi meni laskate, meni to godi. Da, zato što sam godinama svedok, što bi se reklo, mogu da budem i zaštićeni svedok, i ja i moj kašalj, tvog angažmana, što bi se reklo, društvenog angažmana, ko što se danas zove, jeli, aktivizam. Sad se to moderno kaže aktivizam. Da, ti si aktivistkinja sada, a nekad si davnih godina se angažovala društveno. Da, a nekad sam samo duvala u pištaljku i lupala u šerpe. Znači mi smo bili, da li smo mi 96. bili aktivisti građanski ili smo bili demonstranti? Ja ne znam kako se to zove, ali ja znam da je nas naterala nužda. Ali ja hoću drugu stvar da ti kažem. Nešto kao, znači rekao malo pre, kao svedok svega toga, nisam baš, iako je sada to moderno, taj aktivizam i to, ja, kako godine idu, možda to sad posljedica godina, sve manje i manje sam nešto ubeđen da to možda da neke rezultate. E, vidiš, ti greš. Može ili ne? Jer vidim tebe da nešto, ne vidim mnogo velike uspehe. Ti vidiš kod mene da sam ja sve aktivnija. Vidim to, ali ne vidim uspehe, to ću ti kažem. Samo da ti kažem jednu stvar. Rezultate nemate. Mislim, da li se to zove aktivizam ili se zove kako god, sve što se sad u zadnjih nekoliko godina pomera na bolje, što se menja, posledica je neke vrste aktivizma. Da li je u pitanju pojedinac ili je grupa građana, nije bitno. Ne možeš ti, Mićo, ceo život da sediš i da pričaš kako tebe, mislim, ne interesuje, kako ti živiš u bablu. Koji bablu? Ne postoji bablu. Ima ono kad kaže, mene politika ne zanima. Ma ne zanima ni mene politika. Ili, pazi, ovo je još grđe, to bi baš bolo, pošto si ti tako, jel, aktivno. Recite. Kad ovaj kaže, recimo, na televiziji, znaš, ono, ti gledaš sad protest ovih protesta, i oni odmah kažu, ovo nije politički protest. Pa šta je ako nije politički protest? Znaš, ono, kao izađemo sad sa 50 traktora, ili sa, ne znam, 50 kolica s bebima, ili ne znam ja šta, i kao, mi protiv, ali ovo nije politički. Nas politika ne zanima. Nikog pametnog ne zanima politika, sem političara. To je barem moj stav. Ali pazi sad ti ovako. Sve je politika, čoveče. Tebi nije politika, recimo, veliki školski čas. Pa ne bi trebalo da... Ali on je u jednom trenutku, kada je promenjen termin ove godine, evo, na primer konkretno, kad je promenjen termin, pa kao nije promenjen, a u stvari jeste, jer izašli su na videlo i štampani materijali, je li tako? Da. Kad su građani skočili, rekli, nemoj da se igrate s glavom, termin je vraćen na onaj koji je bio. Ti misliš da je zbog toga vraćen? Pa jok, zbog čega? Pa ja mislim da je vraćen zbog toga što je ovaj... zvezda tog pomeranja jednostavno rešio da ne dođe tog dana ovde, nego da ode tamo gde je išao i da je možda video, dobro, okej. Možda sam ja, Mićo, naivna. Možda je video, znaš, moguće da si u pravu. Ali možda je zvezda na koju ti misliš malo oslušnula reakcije građana, pa rekla, čekaj bre. Ne, ne, pazi, zvezda sluša, znaš koliko uši ima, ovo liki. On reaguje u realnom vremenu. I on je sigurno to, ta zvezda je imala podatke oko toga. Najbolje bi bilo... Moguće da je to dobar primer, Dragana. Najbolje bi bilo kad bi svi mi, pa i ja, svako radio svoj posao najbolje što može i da ga ne interesuje ništa, da ne mora ništa da se buni. Ali ja ne znam, Mićo, da ima neko društvo gde nema razloga niko da se buni. Ali dobro, evo ti imaš, sad smo naveli ovaj primjer oko velikog školskog časa i tog termina, gde zaista su bili flajeri sa jednim početkom vremenom početka, pa posle drugi sa drugim i tako dalje. Neve što su se tu malo izvukli i tako to. I mnogi su to shvatili kao pobedu, jeli, građana, građanskog aktivizma.
mada mnogi koji su se protiv toga bunili, to će nemaju veze sa građanskim aktivizmom. Nemaju, oni ljudi ne znaju da je to građanski aktivizam. Zato ja tebe hoću da pitam, ovo, ti si recimo, imaš svest o tome, građanskom aktivizmu. Mnogo ljudi koji se time u suštini bavi, nema svest da je to građanski aktivizam. Imaju to, mene politika ne interesuje. Teško se odlučuju uopšte da izađu iz senke. Znaš, ljudi ovde, ti se sretala sa tim. Zašto ljudi tako, mislim, znam da ono kao neće da se zameraju i tako dalje, ima to kao posao, morala sam, tako dalje, ali u suštini nije samo to, mora da ima nešto još što ih sprečava da budu aktivniji, da se više bave. Pa, to su stvari od kojih im zavisi svima nama život. Znaš šta, kad bi svi se uključili, barem za ono oko sebe, da ne dopustimo da se neke stvari rade, onda ne bi moralo ovoliko, ne bi morali neki pojedinci ili neke manje grupe aktivističke toliko da rade i toliko sebe da izlažu i toliko svog vremena da daju. Da. Znaš, malo je tu nepoštena ravnoteža. Ne možeš ti za sve da kažeš, Mićo, pa mene to ne interesuje. Pa ne može da te ne interesuje kako ćeš vodu da piješ. Pa ne može da te baš toliko ne interesuje ako živiš u Kragujevcu što su ti srušili pijac. Pa ne može baš toliko da te ne interesuje ako niko ko šeta kuće ne nosi kesu sa sobom. Ali vidiš da u suštini većina može. Vidiš, mislim, ja znam šta ti pričaš, ali većina u suštini može. Većina nema ništa. Evo, oko pijaca će da bude stavljena ili je stavljena već ona cirada. I nikom ništa. Pa nije tačno da je nikom ništa, ljudi se bune i sad kad tad to će morati da se reguliše. Ne, kad tad će pijaca bude sređena. Ali sad ćeš ti meni da kažeš, pa što su se onda svi bunili ako će kad tad da se reguliše. Sad, ja ću da ti kažem, nikad se ne bi regulisalo da se nisu ljudi bunili. Dragana, zapamtite gde ste. Da, budi na čemu ste. Da, budi na čemu ste. Ja sam čuo da je ta cirada opet zbog Zvezde stavljena. Ma sve je zbog Zvezde. Ali i taj aktivizam je usmeren ka tome da više ne postoje takve Zvezde. Znaš, mislim, Zvezda potkrovlja i suterena... Nema šanse to ovde. To je od uvek ovde, to je tradicija. Pa mi ne možemo da živimo bez Zvezde. Ljudi su se od starih vremena orijentisali prema Zvezdama. I ovde se većina orijentiše prema Zvezdi. Ma čekaj. Ima ona Zvezda Severnjača, ali ima i ova Zvezda, pa se svi orijentišu prema njoj. Mićo, iz Zvezde možeš da obožavaš i da gledaš u njih, ali u jednom trenutku te malo ta Zvezda ili zaslepi ili ti izbledi pa se okreneš nekoj drugoj. Slama, ova utiče na orijentaciju. Ma kakvi utiče, ona je sve toliko orijentisala da je sada došlo do opšte dezorijentacije društva. Dragana, ja ću tebi jednu stvar da kažem. Ajde, reci. Ovako, ti imaš taj društveni aktivizam, ali i on je onako, da kažemo, tako, dobar, lep, ali s druge strane imaš taj sistem sigurnih, ja ga zovem sigurne guzice Srbije, znaš, i on je preovlađujući, i on se usmerava ka toj Zvezdi, većina, i on rešava. E sad ja tebe pitam, kako ćete vi da osvestite to, da nekom dođe od ozdo u glavu? Pa što bi mi to radili? Pa ako vi nećete... To radi vreme, to rade razne druge okolnosti. Znaš šta, Mićo, ne moram ja da budem mnogo načitana da bi zaključila da je ceo život tako kako ti kažeš. Dakle, da postoje neki ljudi koji misle kroz jedan deo tela, da gledaju neki komfort, da gledaju kako će da se promeni vlast pa da oni budu tu, da bi gledali se... Mićo, ceo život tako. Ali je takođe, s druge strane, ceo život da postoje ljudi, da postoje pojedinci koji se udružuju u neke grupe građani ili ne, koji idu kao ona reka ponornica. Pojave se pa nestanu, pojave se pa nestanu i menjaju polako stvari. Ali ne možeš ti potpuno da digneš ruke i da odustaneš i da kažeš, pa evo ti uzmi sad, recimo, koliko je što je bilo teže u Srbiji u zadnjih, ajde, kaži, 5 godina, da ne idemo dalje. Toliko se više pojavljivalo nekih udruženja koji su se borili za nasip, za ulicu, za kamen, za drvo, za reku. Jeste. I sad to deluje kao
besmisleno, ali ti kad vidiš na hiljadu mesta malih požara, ti vidiš da oni u svakom trenutku prete da se udruže i da naprave požar. Nijedna vlast, Mićo, nije toliko moćna i zaslepljena svojom vladavinom da ne prepozna opasnost od tog požara. Ali vidiš ti, ja se sad recimo posle ovih svih godina, recimo, ajde kažem, ja sad recimo najmanje 40 godina. 40, okruglo. Recimo, najmanje 40 godina sam ja, eto što se kaže, pratim to. I? I sad ja ne bih voleo da me neko shvati da ja sad se kajem ili ne znam ja šta. Razmišljam se da li sam ja uludo potrošio sve te godine. Pa kako, no, da si naivan. To ću ti kažem. A s druge strane, ubeđen sam, znači duboko sam ubeđen, ovo što si sada rekla, da je taj aktivizam, da su ti mali plamenovi, te male vatrice koje ti pominješ po raznim pitanjima, po raznim mestima, po Srbiji i tako dalje, da su one mnogo opasnije po vlast nego, recimo, opozicija. Naravno. Jer, pazi, ti ne znaš kad će te male vatrice da buknu i kad će čudnim procesom da se ujedine. Ti čak imaš jedan drugi štos. Taj aktivizam, ta udruženja, ili kao, nema veze, grupe građana, da se zadržimo, to je vatrice. One izazivaju istu reakciju i vlasti i opozicije, ugrožavaju njihovo pravo na rešavanje političkog pitanja, političkog života. Znači, utiču na tu političku elitu koja je za sebe uzela tapiju da se ona samo pita. Primer radi za, ne znam, eto, za početak školskog časa. Znači, kao šta imamo mi da se pitamo, ako se opozicija ne buni, nemamo veze, mislim, šta nas briga za građane. Ali očigledno da negde postoji veća opasnost od toga. E, po vlast, mislim. Znaš šta ja mislim? Ja mislim da, evo, iz svih primera konkretnih, moć građana je mnogo veća nego što oni to znaju. Zašto? Zato što vlast zna kolika je moć građana. Jer, pazi, ako ja nisam važna, zašto ti je toliko važan moj glas? A nekako građani su toliko medijski ubijeni i životom koji nam je loš, zatrpani smo mnogim problemima, nemamo mi baš taj luksuz i toliko vremena da razmišljamo koliko sam ja, moj glas vredi i to. Ko razmišlja mi će o tome? Znaš, mislim, mi sad eto smo zakačili tu temu, a kad inače neko, mislim, kod kuće ili na poslu ili u kafani ili u medijima, gde bi o tome moralo da se govori? Znaš, ko govori o tome? A ta građanska udruženja, te male vatrice, upravo govore koliko je moć građana stvarno... A kako da mu dokažeš da je moćan? Pa nije. Pa ko je lud to da kaže? Iz vlasti. Pa i opozicije. Ali eto, gledaj čuda. Kad krenu predizborne kampanje, kako se onda sete da su važni građani, kako se onda sete da idu od vrata do vrata, kako se onda sete da... Šta se priča u kampanjama? Ono što se utvrdi da o tome pričaju građani. Da. Ja sam u pravu. Da. Ja ću sad da rizikujem, recimo, ne da rizikujem, nego ti kažem oko nešto, možda je što oni kažu na društvenim mrežama, nepopularno mišljenje. Nepopularno mišljenje, recite. Pa je sad ti for. Recimo, mi sada smo u kampanji. Dobro. Biće izbori i sve to i ovo. I sad ti kad gledaš ovako sa strane, neutralno, koliko god, koliko možda budeš neutralno u ovom haosu i užasu u kome živim. Ti vidiš da je pojava proglasa, znači onaj proglas, kako se zove, ono saopštenje ili već ne znam kako ga zovu, izazvalo veću reakciju građana, veću reakciju vlasti, nego
bilo koja opoziciona aktivnost. Možda si zaboravio, a možda si prećutao, a to je jedan čudan muk opozicije. Ne, ne, rekao sam ti, vlast i opozicije. Gde je sada tu štos? Pa to je moć građana. Ti imaš taj proglas i oni idu i oni kao tu, oni su za to da ljudi izađu na izbore. Dobro, kad pričaju, vidi se na čijoj su, protiv koga su. Znači, i ako ćemo realno, teško je u ovoj zemlji sakriti protiv koga su. Realno. Ne možeš ni da kriješ. Čak realno. I oni koji su, protiv kojih su, su sami protiv sebe, na kraju krajeva. Ima dosta njih koji su protiv sebe sami. Ove. Pa čak možda i glavna zvezda. Ja mislim da njemu najviše muka od svega, ali dobro. Posao je takav, šta ćeš, mora da se radi. Nikoga ne voli. A ti, da se vratimo na ovaj proglas. I sad su oni napravili taj proglas, to je potpisalo, recimo, i sad ti imaš... Oko 170.000. Recimo to, preko 100.000 ljudi, 160, 170. I oni se sad, ovi mediji, što ti pominješ mediji, oni su se uhvatili za tu cifru. I idu i galame kao to je, jo, to je ništa, 160.000 ljudi je ništa. To je, hoću ti kažem, to je malo. Zašto? Zato što sigurnih guzica ima 10 puta više. E, nije, Mićo. Nije. Jeste, ali pazi sad još, to sad nebitno je to. Bitno je ovo drugo, ovo, kad smo kod proglasa. Ja sam, i to je čist aktivizam, tako oni ljudi idu i zalažu se za veću izlaznost da bi glas čovekov bio poštovan, tako i dalje, da sad ne dalje. I imaju veliku posećenost, ljudi ih gledaju, i tako dalje. Izazivaju animozitet i vlasti, i opozicije, i tako, sve. Sve smo se to složili, tako? Jesmo. A ja sad tebi da kažem. Kada bi sutradan taj proglas, recimo, se pojavio kao izborna lista sa istim tim ljudima. Dobro. Ja sam ubeđen da bi im narod našao manu, što kažu. Pa recimo, samo si... našli bi Manu i Peci Popoviću, primjer radi. Samo da ti kažem, samo si donekle u pravu. Mislim, to ja cenim. Što ne, nužno ne znači da je to tačno. Recite mi nešto više o tome. Vidiš, svaka vlast, tako barem ja ovako kako sam zaključila za ovo moje kratko vreme života ovde, ona voli da ima nekog ko će da viče u vlast. To je dobro. Dobro. To je poželjno. Ima čak, pazi, ne samo da voli, nego ona i angažuje, plaća ljude za to. Podržava. Ajde da kažemo... Što smo svedoci sada. Ja ću tebe podržati da kažeš u oblast. Evo, ja ću tebi da... Ali ako ti... Kako ona je kaže? Ja ću... Vi ćete kupiti ovaj nož za... Ja ću ovo uraditi za vas besplatno, a vi ćete meni iz poštovanja dati 1 milion evra da ja budem protiv ovoga. Ali ako ti imaš... Ne bilo koga, jer politikom se bave ljudi koji žele da se bave politikom, vole, imaju neke interese. Da li su to više interesi, ne znam, sloboda, pravda, jednakost ili je to, jednakost ili je to lični interes? Češće, je li tako? Da, najčešće. I oni su, znači, to moraš da imaš, vlast, opozicija. Ali ti sad ovde imaš grupu građana, uglednih, ostvarenih, manje više finansijski izbrinutih, ali presudno pre svega toga uglednih građana. Neupitno ugled. Ljudi u godinama, nepotrebne. Ima tu i mladih, nije to bitno. Ne, ali nije im potrebno sve to, razumiješ? To ću ti kažem iz te neke... Da li znaš koliko knjiga je napisano samo na temu ko je ugledni građanin i šta su ugledni građani? A ovi ljudi koji su potpisali proglas su neupitno ugledni građani i ti njima... Ne, iako ti oni kažu, mi smo zatucani, mi smo neobrazovani, mi smo neinformisani. Nije tačno da nije važno, mi živimo loše, možemo da živimo bolje, nije tačno da nije bitno šta ti misliš, da. Nije tačno da ti moraš da uradiš nešto što ti vlast naredi i da zaokružiš taj broj da ga slikaš. Znači, ništa od toga nije tačno. Može da se živi drugačije. Ali? Samo, šta, nema ali. A što se onda ne živi drugačije? Pa,
Zato što je propaganda do sada bila takva. Pa, i sada su ovi ljudi iz progresa rekli, stanite bre ljudi, ne mora tako, nije tako. Mićo... Ali gledaj još jedan, samo molim te, zaboravit ću. Nije samo što sada, ovo sam još teo da ti kažem. Ajde. Znači, taj proglas, on se sad pojavio, pred izbore. Da. Ali ja sam duboko ubeđen da proglas treba da radi 365 dana u godini. Znači, kad se završe izbori, proglas mora da, po meni, mora da nastavi da radi to što radi i dalje. Jer, znaš ti, kad 16. ili kad nedelja je 17. znači 16. 15. 14. u ponoć, kraj, no tako, predizborna tišina, znači u petak nema ništa, subotu nema, nedelja izbori, u ponedeljak bi morao proglas negde već da... Da tera taj aktivizam, jer ja mislim, niko normalan ne veruje da će baš 17. sve to da se promeni i tako dalje i tako dalje. Hoću ti kažem, to je sve nekako ide kratkog daha, kampanjski, sad, kao, zašto nije bilo pre 6 meseci, pre godinu dan? Jeli, da te pitam nešto, a gde su mediji? Šta je uloga medija? Sad me pide su mediji, nemoj me zezar sad. Pa čekaj. Šta će da radi proglas 18. decembra? A šta rade mediji svih ovih godina? Gde su me... Navijaju za svoje. Pa, Mićo, bio predmet u gimnaziji, zvao se sistem javnog informisanja. Znači, ne možeš ti da očekuješ od grupe uglednih građana koji su zaista sebe izložili mnogim neprijatnostima. Ako ništa drugo, bez ikakvog ovog provlačenja sada kroz blato što im rade predsjednik i njegovi saradnici. Da. Uzmi samo to da su zanemarili svoj posao, svaki dan su u drugom gradu, da se smrzavaju, da su zanemarili svoju karijeru, da... znači, što bi oni to morali da rade? Zbog nekog višeg interesa. Da, čekaj. Ako im je stalo do toga. Stalo im je. Ali, ako je stalo vlasti da zatuca građane, da bi mogla njima da vlada, ako je proglasu ili nekoj grupi uglednih građana stalo da tim građanima kaže stanite, ne morate to da radite. Da. Vi treba slobodno da odlučujete. Da li je moguće da građanima baš ništa nije stalo? Pa ne može sve neko drugi dobro, da okay, uradi za nas. Možda ne moraju oni da idu fizički, ali da ta ideja, da ta priča treba da se tera i dalje. Znači, da to nije samo pitanje tog dana, 17. nego da je to pitanje i 18. i 19. i 20. To je pitanje, ja bih rekla... Promene jedne... Promene načinu razmišljanja da mi nismo bitni ničemu, nikome, ni samima sebi, ni u kući, ni na poslu, ni u naselju, ni u gradu. Mi smo, znači, negde taj sistem javnog informisanja radi jako dobro, što nije dobro po građane, jer nas zatucava da nismo važni, da smo vrlo mali i usamljeni i vrlo nemoćni. Da. A onda se očekuje od jedne grupe građana, ugledne, ili od pojedinaca koji imaju tu svest i želju za aktivizmom, ili od neke grupe građana koja se bavi aktivizmom, onda se od njih očekuje da oni, Bog zna koliko urade, i da oni rade stalno u kontinuitetu. Pa ne! Poenta je da svako radi svoje. A da bi svako radio svoje, mi prvo moramo sistem javnog informisanja da uspostavimo da radi u smeru u kom treba da radi, da usmerimo onda porodicu, da ima funkciju porodice, da promenimo sistem obrazovanja, da obrazuje decu na način na koji treba da obrazuje, pa kad ti uspostaviš neke sisteme vrednosti koji su normalni, ti onda nećeš da imaš ovu vrstu poremećenosti. Pa znam, ali ti sad to što si rekla, to je kompletna... Pa čekaj, ali nije kompletna. Kompletno pretumbavanje ovog društva i sistema i potrebne. Kompletna.
Ali to ne može da uradi, to ne može da uradi aktivizam. Aktivizam može da pokrene ideju toga, ali ne može da uradi, mora da uradi, moraju, većina građana mora s tim da se složi. A šta čini većina građana? Pa ne znam, 4 miliona, 3 miliona, 2 miliona. Ali čega 4 miliona? Ljudi. Pa, a šta su ljudi? Pa to ti je pojedinac, bre, ti si čovek. Pa znamo, kako ćeš ti da doteraš do toga da... Sistemom javnog informisanja. Znam, ali sistem javnog informisanja je u službi vlasti. Pa to mora da... Ili u službi opozicije. Pa to mora da se promeni. Možemo tako da kažemo, bukvalno je trenutno polarizovan. Da. Ono, retko da imaš gde nešto onako malo. Da čuješ da nije ni vlast, ni opozicija. Da, čak tamo gde, evo sad imala si, skoro je bilo ono i sa Ninom, pa kao što Vučić priča za Ninovu, ono, pa što ne je priča. Mislim, ako imaš šta da ga pitaš, ali tako? Pa kod nas je sve nenormalno, normalno i suprotno. Pa to hoću da ti kažem. A zato vi aktivisti nekako, vi imate dobre ideje, mislim, sve to okej, ali nikako ne možete da se izborite sa, ne toliko sa vlašću, koliko sa građanima. Ja sam ubeđen, ti malo pre si rekla da građani možda nisu svesni svoje moći. Ja sam, recimo, ja sam ubeđen u drugu stvar. To je da su ljudi svesni, ali da iz svog nekog konformizma, iz svog nekog konfora neće da se zameraju, da je bolje da ja budem sigurna guzica i da ja imam meni sređeno sve, lačo, nego da ja budem građanski aktivista i da rizikujem i ovo malo što imam i ovo ono. Znači, što me dovodi do onih, morao sam zbog dece, morao sam zbog ovog, morao sam zbog onog, znači imam mnogo njih i onda, a ti ljudi, oni nisu nesvesni, nisu ni glupi, mi to rade svesno, a me razumeš što hoću ti kažem? Ma jeste. I onda vi, aktivisti, ispadate malo naivni. Znaš, moram da ti kažem to. Jeste, ti si u pravu. U suštini, kažem ti. Ti si u pravu, ali zato što si ti u pravu i misliš da su aktivisti naivni. Ne, ja ne kažem da ste naivni, ja cenim to, nego ispada na kraju priče. Znači, upravo zbog stava građana da su aktivisti pomalo naivni i da oni, mislim, imaju vremena da gube vreme. Nije sa to mislio, dobro. Ja znam šta si ti mislio, ali nemoj da zaboraviš da mi trenutno živimo toliko loše i oni koje ne interesuje aktivizam i oni koji smatraju da žive u svom bablu, jer nema tog babla, nema mića tog balona, nema tog narativa i nema tih medija koji mogu da zaštite bilo koga u Srbiji od ovolike količine lošeg, od ovolike količine lošeg. Mi mnogo loše živimo, svako. Čak i onaj ko je finansijski dobro stojeći. On će da pošalje dete u školu. Da. I neće da bude siguran da li mu je dete bezbedno. Da. On će da popije čašu vode, a neće da bude siguran da li je ta čaša zdrava, da li je ta voda ispravna ili nije. On će da pošalje ženu da se porodi u bolnici. Pri čemu taj isti je možda doprineo tome da ta voda ne valja. Pa da. Svojim nečinjenjem. Pa to je početak. Ili je doprineo tome da sistem obrazovanja ne valja. Ili je doprineo da sistem informisanja ne valja. Znači on sam sebi skače u usta, što bi rekao naš narod. Negde doprineli da... Ja, Boga mi, nisam. Ja nisam uradio ništa što bi bilo na loše ovog naroda. Ne znamo mi to, ne znamo mi to. Negde svesno, negde nesvesno. Neko zinat... Nisam ukrao ništa, nisam ništa slago, nisam ništa... Znači, ja ne znam šta... Ne znam, možda nisi bio dovoljno... Možda nisam dovoljno uradio. Nisi dovoljno. Znaš, kad ona i kaže, ja sam učio. A ovaj kaže, ali nisi naučio. E, odličan pet. Ja sam se trudio, ali nisam zatrudneo. Jasno. Odnosno, moj trud nije izrodio izgleda. I zato sam ja, kako bih ti rekao, u ovom kašlju, u ovoj depresiji, nešto, ne depresiji, nego eto tako nekako mi krivo mi je malo, znaš. Ne. Što, eto to, nije tako. Pazi, ti sad imaš tu i taj problem.
šta ostavljaš ti svoje deci, šta ostaje iza tebe. Pazi, ti 40 godina ovog društva se okreću jedne te iste stvari. Jedne te isti ljudi, mi ćemo čekaj, ali ima neko da je... Posebno to pitanje jedne te istih ljudi. Znači, ja kad vidim da... Pazi, to pitanje nisu pokrenuli čak ni aktivisti, ni građani, ni opozicija, nego vlast. Šta? Vlast je, recimo, u liku Ivice Dačića. Ja se izvinjavam... svima vama koji ovo gledate, što pominjem Ivicu Dačića i SPS, ali on je rekao čovek da sada treba da se sravne računi za 5. oktobar i tako dalje. Razumeš me? Da to mora sad da se poravna malo, da se to ovo... Razumeš me? A ko će drugi da pozove na sravnjavanje računa ako neće Ivica Dačić? Pa ne! I sad pazi, prošlo je 23 godine od tada, od kad je bila kao ta promena vlasti. I sad umjesto da ćuti, da se pokrije ušima od bruke i od sramote, da ne pominje gde je bio i šta je radio tog dana, a da taj dan nama bude na sramotu i na bruku, što nismo ništa posto uradili, on sad ide i, znaš, čačka mečku gde ne treba. I sad gde je što? On čačka jednu određenu generaciju koja sad više i nema, znaš, fizičku moć, realno. To je sve deo medija plana pred izbore, ja da ti kažem. Ne treba mi mnogo... Ne treba mi mnogo da... Mene to ne interesuje, kako bi ti rekao? A šta ti interesuje? Mene interesuje da ja mogu da živim dobro, ali ne ja, a vi svi da crknete. Jer ja nemo... Pa to lako odiš kod Vučića i sve ti završiš, nema problema. Nije da... Ja ću sada, kad su ovi izbori, ja sam odlučila da ja kao građanka učinim sve što je do mene. Šta ćeš ti da ideš da... Ja ću da idem da glasam, prijavila sam se da budem posmatrač na izborima. A ti si bila već posmatrač? Ja sam bila na prošlim izborima. I ništa? Posmatrač, pa nije ništa. Kako ništa? Kako ništa? Pa ja sam bila posmatrač, pa ja ne mogu da idem da glasam za vas koji nećete da glasate. Mislim, ne ti, nego svi drugi. Ne, ne možeš ti. Ali ti si videla, recimo, prošli put, kad si bila posmatrač. Ja sam videla Rasulo. Rasulo. I videla se da tu nema pojma od... Ali to je poenta. Samo ću ti kažem. Nema i od izbornog, kako bih rekao, procedure. Istina. Nema ni P od procedure. Istina. I sad, posle godinu dana, ništa se nije promenilo. A što se nije promenilo? Zašto je bila moja ideja? Moja ideja je bila... Što sad uopšte idemo na izbor? Što mi idemo da glasamo sad ako su nije ništa promenilo? Kad nisu promenjeni izborni zakon. Isto će da se krade, isto će da... Ti ćeš isto da vidi... Samo ovdje će isto da se krade. Sad je veći broj posmatrača, kontrolora... Kakve to veze ima? Mi krademo na veliko, ne krademo mi na količinu posmatrača. Pa, ćeš da ti kažem jednu stvar? Kaži. Sada, danas, ovog trenutka, znači, recimo, ne samo sad, nego... Bilo kad, kad budu izbori, i bilo kad kad su bili izbori, vlast, pogotovo ova koja je usavršila sve mehanizme vladanja do perfekcije, u nedelju ujutru, u 7, kad se otvore biračka mesta, već ima 1.000.000 glasa. Ja mislim da ti nisi u pravu. Molim? Ma nisi u pravu. Pa čekaj, pa kako se... Ustomarke! Ma če... No, skloni se. Sto marke, ja ti kažem. Kako su se menjale vlasti kroz savremenu istoriju? Menjale su se. To tako kako ti kažeš. Tu te čekam. Evo kako su se menjale vlasti. Menjale su se vlasti tako što, recimo, 24. septembra, sad, nepopularno je, nikad nisu izbrani glasovi do kraja. Menjale su se vlasti tako što u decembru te iste godine, 2000, kad se izašlo na izbore, druge, kad je DOS došao na vlast u Srbiji, je narod video ko će da pobedi, pa je onda glasao za DOS. Onda im je Đinđić bio dobar. Menjala se vlast tako što je jednog dana Zoran Živković digao ruke od svega i rekao, jel tako, tako, raspisujemo izbor. Menjala se vlast tako što je Boris Tadić napravio grešku, pa je raspisao izbor kad nije morao ovo ono i izgubio. Znači, nije, hoću ti kažem, sad ti, neko će zaključiti da ništa ne zavisi od glasova.
Ali u suštini, početni impuls je greška nečija, onoga ko je na vlasti. Do sada barem bilo. Koliko ja vidim. Možda ja grešim. Početni impuls nije dovoljan da dođe do promjena. Nije samo početni impuls. Znači, aj sad ti meni reci, ti se sećaš, nisi toliko zeleno. Da li je Sloba Milošević 2000. godine u avgustu morao da raspiše izbore? Nije. A što je raspisao Sloba Milošević izbore i izazvao... Bio je naivan. Što? Zato što mu je neko rekao, šta? Dobijamo ih. Dobivamo izbore, ubićemo. Znaš kako je Sloba govorio? On je govorio, on samo tad se zezna. Tad se zajebo i kraj. To je bilo to. A on je stalno govorio kad su bili, ti se dobro sećaš, pet njih dođe ispod prozora kod Slobe, vikne izbori, Sloba kaže, nema problema, izbori. A imao je običaj da kaže Slobodan Milošević, Bog da mu dušu prosti, imao je da kaže pred izbore, ima da ih oberemo ko Zora Rosu. Kad ga pitaju kako će da prođemo na izbore, on kaže, nemoj ništa da brinete, ima da ih oberemo ko Zora Rosu. Ja ti garantujem glavu da sad ovi imaju milion u šteku. Bez obzira. Jedino masovni tsunami. Ali, da li ti osjećaš sada što kažu leptira? Da li osjećaš ti nekog leptira? Pa meni se javlja, ja da budem iskrena. Javlja ti se. A gde si to videla? Gde si videla? Jesi to videla neku veliku angažovanost opozicije? Jesi videla? Gde si uspela? Pa recimo, ja sam na ovim okupljenjima oko proglasa po gradovima... Ali oni za njih se ne glasa. Pa nema veze, ali oni pozivaju na glasanje. Pozivaju na glasanje, ali zato skupovi i vlasti i opozicije imaju manje nego proglas, čoveče. Ali shvataš ti to? Ide onda tebi tu... Pa sad ću da ti kažem, to je dokaz da narod još uvek nije toliko naivan koliko i vlast i opozicija misli da jeste. I narod još uvek drži do toga koga zove. Jeste. Znači, ovde su pozvali, opet i se vraćam na to, ljudi od ugleda. Kada bi ljudi od ugleda s dobrim namerama pozvali da se izađe na izbore. Pa oni su pozvali. Ne. Sada ti pričam, znači, da, ajde glasajte za nas. Aha, ja mislim da bi im našli manu. Ma, ne. Ne traži se toliko... Znaš kad se traži mana? Kad se prepozna namera. Ti kad prepoznaš kod ljudi... Ovo ti je jako. A? Kako? Kad se traži mana, kad se prepozna namera. U, brate. A? U, ovo ti je... Velika je priča. Ovo da se izdvoji za šort. Kako je? Ovo je bilo... Kaži, ovo sve da se izbriše samo ovo da... Molim te, zoomiraj ovo je bilo dobro. Znači... Ali to je istina, Mićo. Nisu građani... Čak ni ove male Srbije, toliko glupi koliko misli vlasti opozicije. Ne, nisu toliko glupi koliko su pokvareni. Koliko su pokvareni. E sad ja ću tebi da kažem, kad smo već kod tog aktivizma i tog glasanja i krađe na izbori. Pazi, u tim biračkim odborima, kako se zove, ti znaš to tačno, na birački odbor. Tu sede profesionalci koji godinama to radi. Nije to prvi put da je neko u biračkom odboru. Znaš, ovde je znači skoro 50 puta se izlazilo na izbore. Razne. I ti ljudi 50 puta jednu te istu stvar rade. Odnosno, 50 puta jednu te istu prevaru pravi. Jeste do nekle, ali od nekle nije. Tu dolaze aktivisti koji se, kad su izbori... I dobro, vi ćete sad 17. znači da razbijete od aktivizma. Mi ćemo da uradimo najbolje što možemo. Kako ćete da uradite kad su već sada... Neregularni, jesi videla da je u, evo ovako, ja, evo ja sad kažem, znači, Čedomir Jovanović, koga ja nemam ništa protiv, sve u redu, želim svako dobro i njemu i njegovoj familiji i deci. Čovek ima 1102 potpisa za listu u Kragujevcu. Da li je to realno? Pa nerealno. Nerealno. Znači ja dajem 100 evra. Svakome ko mi dođe, kao evo ja sam potpisao. Nemoj, mnogo je. Mnogo je, da mu 1 evro, dosta mu je. Znači, uzmi samo to. Drugo, kako ćeš ti da, i to nije samo problem kod Čede, znači su 200 za ove u Novom Pazaru,
U ovih potpisi je ovamo. Znači, što kaže onaj jedan dečko iz one komisije, što su tamo u gradskoj izbornoj, u republičkoj izbornoj komisiji, 7-8 lista je pod znakom upita. Da, upitno, uopšte, da li mogu da... Tako je. Znači, pazi, ti imaš u izbornom procesu, proceduri, na samom startu, u prikupljenju potpisa, prevar, krađu, drugim rečima. Znači, kršenje zakona, zašto se ide na robiju, brate mile. Tačno. Onda, neko se dosetio, i to je verovatno bačena koska, jer, što kaže ovaj Radulović u onoj TV emisiji, nismo ni mi toliko glupi da baš lažiramo potpise poznatih. Verovatno je tu malo služba radila, malo ovo ono, pa su se pojavili potpisi na listama poznatih glumaca. Čekaj, ali vidiš ti koliko je sve to nenormalno? Pa ja ti pričam, i sada, posle svega toga ti meni kažeš, ali tog dana mi ćemo kao da, šta ćete mi tog da, već sada ne već sada postoji nekoliko vrlo jakih argumenta da ćete kažeš da to već nije to to. Meni je žao što ja ovde sedim preko puta tebe i razgovaram s vama. Samo da ti kažem, pošto ovo sad što mi pričamo. Ma to ne košta ništa. Ne košta ništa, nego to će da se gleda i posle 17. Ovo što ti ja pričam, to smo mogli mi da pričamo i prošle godine. A možemo da pričamo i za sledeće izbore, koje možda bude na proleće. Pazi, Mićo, ovde je toliko sve nenormalno. Ja bi da zaključim ovu priču. Pa ne znam sad da već. Da sada ti da bi promenio nešto, ne možeš da kažeš ovako ćemo. Izaći ćemo na glasave, na glasanje kada uslovi budu po zakonu, znači kada se ispune svi zakonski uslovi, kada mediji odrade kako treba. Ne, svoje. Dobro, znači, sad i ti. Mislim. Ne, pa to je to što ti hoćeš. To neće znači, nikada bude. Mi sada moramo da izađemo, da glasamo, da bi omogućili da sledeći izborni ciklus se odvija u koliko toliko normalnim okolnostima. Jer ovo što se sad radi je toliko nenormalno. Da, znači na svim, u svim zakonskim aspektima. To je kao što ovaj priča, znači da hoće da kao prave tehničku vladu. Mi sad treba da napravimo izbore, da se izborimo za tehničke izbore. To ti priča. Ali sad, bez ezanja, što kažeš ti, da zatvaramo polako radnju. Nije baš da sam ja toliko skeptičan što se tiče i da sam pesimista što se tiče aktivizma. Čak mogu da ti kažem da posle 40 godina praćenja primećujem novu generaciju ljudi koja nije opterećena ovim stvarima u kojima sam ja opterećen i koje sam pokušao tebi da kontriram kao argumente. I da oni recimo, se neće obazirati na ovo što ste ja pomenuo, recimo, da je Dačić rekao, kao to, da mi nešto to... Ma njih to znači, ne interesuje. Znači, nije interesuje, i to, ne, znači, i to je dobro. Da. To je ta generacija. Da, i to je ta generacija koja ide sa nekom drugom pričom, i znači... koja će da iznese te promene s jednom lakoćom, a ne s ovim upinjanjem koji imamo mi zbog tereta... Da ne moramo nikog da bijemo, to hoću ti kaži. Znači, da jednom dođu promene, da nikom ne fali dlaka s glave. Jer ti ako će, ovde će lako da se dese promene tako što će neko da dobije po, da ne kažem čemu. Ma ne. Sam ne, ali sve vodi tome. Jel ti primećuješ to? Ne. Ja mislim da su svi toliko iscrpljeni ovakvim životom. Da. Znači, hoću ti kažem da ta generacija koja postoji realno, ima malo tu da čovjek može da kaže, vidiš, možda će ovi da izguraju to. Svaka generacija to ima. Ništa, ne, ovde se, ja barem mislim, da se ništa ne dešava, niti se odvija spektakularno, nego da ga mi tako doživljavamo zbog toga što su naši životi toliko urušeni i prazni, da je nama sada sve spektakularno. Ovde su očekivanja velika. I to je ono, to je ključni problem. A aktivnosti minimalne, ne može. Očekivanja, znaš, mi ovde svi očekujemo da pobedimo sa 5-0 u fudbalu. Svi očekujemo da sada opozicija pobedi. Niko to ne treba da očekuje. Ovde treba da se očekuju spore, dugotrajne i lagane promene. A bre, mi manje treba da smatramo, više da radimo, u svakom smislu. Pri čemu, u stvari, više ljudi treba da se menja lično. Pa to je početak svega. Da bi ti, jer nećeš ti dok ne istrebiš sigurne guzice da imaš sigurnu i dobru državu i zemlju. Ma ne možeš ti da središ stan ako ti je dnevna soba
u raspadanju i truležu i crvi su svuda. Koliko ti god očistiš predsoblje, tebi će neki crv da se podvuče ispod vrata. Da. Znači, ne možeš ti da očekuješ da će da bude bolje ako ti nisi bolji. I ako ti gledaš sud da zabušiš, sud pa da ne znam, radiš ali, sud... Pa znam, ali je to, mislim, sad ja treba šta da radim na ličnom usavršavanju svako od nas, ne, da ne znam, samo, meditira tri sata. Ti samo radi svoj posao najbolje što možeš. Pobedit ćemo ne, mi to. Ne, i nemoj da čekaš da ti Vučić da 10.000, da ideš da glasaš, nego gledaj da radiš da bi živeo i kad prođu izbori dobro. Viš kako lažete, nije 10 nego 9.000. Pa dobro. Stvarno nema smisla, mislim, nemate... Neki su dobijali 20, priča se... To je državna, to je državna pomoć penzionerima, 20.000 i to je... Ma neću bre da živim od pomoći, hoću da živim od svoje zarade. Znači, stvar je vrlo prosta i jednostavna. Znači, od aktivizma može se živi? Ne može. Mislim, ne da se živi, nego aktivizam može malo da nam ovaj promeni život. Pa kad bi se svi malo promenili, kad bi svi pomalo pogurali... Onda bi sve bilo već bolje. Već sam i promenio do duše malo života, ali može još mnogo jeste, više. Jeste, jeste. Stvarno jeste. Pazi sad, ti imaš ko zna koliko tih aktivističkih udruženja koji su odlučili da podrže neku političku opciju, opozicionu tokom izbora. Pa i to je nešto. Neka se živi, zdravi vi aktivisti. Znači, poštovani gledaoci, slušaoci, vi koji ste digli ruke od ovog i okrenuli guzicu na drugu stranu i samo slušate. Ne klonite duhom, ne klonite da. Duhom. Ovo je bila aktivistkinja, ova građanka, aktivistkinja Dragana. Znaš, ovaj, meni se taj tvoj ton ni malo ne dopada. Ne, ja najozbiljnije ovo priča, ja mislim da sam, majke mi mile. Ja sam svojim ličnim primjerom zaslužila da se ophodiš prema meni. Nisi sačekala do kraja. Poštovanje. Ja sam teo da kažem da je ovo bila Dragana Miletić, građanska aktivistkinja koja veruje u moć ljudi, u moć građana i da nam je bilo zaista meni ovako vrlo prijatno da razgovaram i da si mi neke stvari ovako ubedila u nešto. Pa da ti kažem, kod tebe možda kao aktivistkinja neću postići mnogo, ali kao tvoja životna sapotnica ću postići mnogo više, prema tome... Da gasimo. Ovaj, da gasimo. Da gasimo, dobro. Eto, ajde.